Dobroveče, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate emisiju Komentar i večeras ću o aktualnim dešavanjima u Srbiji sa posebnim osvrtom na izbore razgovarati sa Vukom Mirčetićem, narodnim poslanikom i članom glavnog odbora Srpske napredne stranke. Dobroveče, dobro mi došli. Dobroveče, Tina, bolje vas našao. Evo, ja bih odmah na početku da kažemo, pošto dolazite upravo sa sednice Narodne skupštine, gde se razgovaralo o promjeni akta o promjeni Ustava Srbije, ja se izvinjavam. Imali smo referendum 16. januara, nešto tako manje od 60% građana je podržalo predložene izmene, što interesantno nije bilo neko interesovanje, ali ono što je bunilo građane jeste da li se promjene odnose na menjanje Ustava u delu preambule o Kosovu. Pa eto, čisto da raščistimo to, dakle, da li ima veze uopšte sa tim i da li ikako moguće provući tu priču kroz priču o menjanju Ustava u delu koji se odnosi na pravosuđe. Hvala vam pre svega na pitanju i dozvolit ćete mi, moram malo i subjektivan da budem s obzirom na to da sam ja član odbora za ustavno pitanje i zakonodavstvo i predsjednica našeg odbora Jelena Žarić-Kovačević je mnogo radila sa svima nama na promjenama Ustava i mi smo dosta pričali o tome u domenu čega je promjena Ustava. Mi smo pričali o tome da je promjena Ustava u domenu pravosuđa, dakle da se ne pominje preambula Ustava Republike Srbije. Šta to znači? Znači da Kosovo i Metohija kao takvo ostaje sastavni deo Republike Srbije. I onda ste imali jedan deo opozicije koji apsolutno ili nije obavešten ili ne mari za istinu, pa može da kaže da je, imali smo neke priče da je referendum ne u domenu pravosuđa, nego da se odnosi na Kosovo i Metohiju, da se odnosi čak i na Rio Tinto, da se odnosi... Da, to je bila ta priča. Da, zato što su oni potencirali, jer su to ljudi koji izmisle glupost, proglase glupost i onda jednostavno hoće na osnovu toga da dobiju neke političke poene, jer oni apsolutno nemaju šta da ponude narodu. Ono što je važno da pomenemo jeste da je narod na referendumu proglasio, odnosno prihvatio, glasao za da, većinski, za promjene Ustava Republike Srbije u domenu pravosuđa. Mi smo to na posebnoj sednici Narodne skupštine i proglasili, tako da ćemo u narednom periodu imati novi Ustav koji se odnosi samo na domen pravosuđa. Međutim, ono što je nama važno kao predstavnicima Srpske napredne stranke da vidimo na tom primjeru jeste ono što predstavnici opozicije nude. Jer su oni tu imali probni balon da mi vidimo šta je sve ono što oni spremaju na izborima. Videli ste čak i neke žalbe određenih ljudi. Oni su se žalili da je bila krađa na biračkim mestima koje ne postoje. Razumete, čisto da bi nešto rekli, čisto da bi se negde pojavili u medijima i narod kada pogleda kaže jeste, bila je krađa, a ta biračka mesta ne postoje. Ono što još, recimo, da buni ljude, ono što ja pratim, recimo, po društvenim mrežama i po tome što ljudi pričaju, da li će biti uskraćene, strah od uskraćivanja eventualnih sloboda, recimo, evo konkretno kada je reč o vakcinaciji. Često se pričalo o tome da li će biti uvedena obavezna vakcinacija ili će to biti i dalje, znači, slobodna volja građana, kao što je bilo do sada i kao što negdje jeste normalno. Pa prosto, da li tu ima bilo kakvih, da li će biti bilo kakvih promjena u tom smislu? Mislim, to je jako bitno da ljudi znaju. Mi u Narodnoj skupštini još uvijek nismo pričali na tu temu. Negde su podeljena mišljenja i eksperata iz domena zdravstva i negde nas kao ljudi iz politike. Neki su za tu obaveznu vakcinaciju, neki nisu. Tako da ukoliko u nekom narednom periodu budemo pričali o tome, naravno vidjet ćemo, ali to će sigurno biti, ako bude bila tema, bit će tema nekog narednog saziva Narodne skupštine. U tome ćemo pričati. Ono što je novo jeste da sutra počinje isplata direktne novčane pomoći iznosu od 20.000 dinara svim penzionerima. Ono što je i najavio predsjednik Vučić jeste i da će mladi dobiti drugi paket pomoći. Dakle, od 16 do 30 godina, je li tako? Od 16 do 29 godina. Od 16 do 20, znači nije ni do 30. Tako ste napunili 30, onda ne može, jel? I to smo... Onda se svi pitaju, kaže, a gde spadamo mi od 30 do 65, šta je sa nama, zašto nas niko ne misli? Sad ću da vam kažem, Tina, mi smo baš pričali o tome dosta u plenumu, jer je bilo kako ćemo mi to da definišemo. Zato što je predsjednik Vučić prvo jako cijeni i uvažava naše starije sugrađane zbog svega onoga što su prošli u prethodnom periodu. I druga stvar, mi smo ovu Srbiju nasledili od njih. Neki kažu nismo nasledili, nego smo samo pozajmili pa ćemo našim potomcima dalje dati. Ali ono što je jako važno tu da kažemo, da mi kao država želimo da pokažemo tu odgovornost prema našim penzionerima.
I baš zbog toga, i baš zbog toga što su oni shvatali one teške mere finansijske konsolidacije, mi smo želeli nekako da im pomognemo ne samo u povećanju penzija, i ne samo, jer kad pričamo o penzijama, povezane su i penzije i plate, pa dolazi i do jednog i do drugog povećanja, ne samo tu, nego i kod jednokratne pomoći. Kada pitate gde mi spadamo, pošto eto ja spadam isto u tu kategoriju koja ima više od 30 godina, mi smo imali mogućnost da dobijemo onu jednokratnu finansijsku pomoć koju su svi punoletni građani Republike Srbije dobili prošle godine. Međutim, predsjednik se jako dobro dosjetio, zato što, evo, na primjer, i mene, ja sam često na terenu i često me mladi pitaju i kaže, pa dobro, zašto toliko vi pomažete starijim ljudima, zašto toliko mislite na njih, na stranu sve ovo? Oni kažu, mi to razumemo i meni znači kad baka dobije, pa onda može i da mi da. Kaže, što se nas ne sjetite? I nevjerovatna stvar, predsjednik predloži, sjećate se to kad je bilo, predloži da svi mladi, ali ne samo mladi od 18 do 29, nego od 16 do 29 godina, dakle prvi put u istoriji i maloletne osobe imaju mogućnost da dobiju jednokratnu finansijsku pomoć. I vidite, oni se tu neće obogatiti, ali će to biti jedinstvena prilika za većinu njih da osete novac kao svoj, da osete mogućnost da su nešto dobili od države i samim tim će cijeniti tu državu i više. I u narednom periodu predsjednik je najavio, ako vlada nama predloži taj zakon, trebalo bi početkom sljedeće nedelje da imamo još jednu sjednicu na kojoj ćemo onda usvojiti i taj zakon i onda će mladi moći još jednu novčanu pomoć da dobiju. Ali nije to najvažnije i nije to najznačajnije. Zato što svi govore, jeste odakle nama toliko novca i tako dalje. U periodu korone, dakle u periodu pandemije koronavirusa, kada su se u velikom broju država zatvarala mesta, radna mesta, ovdje smo mi imali čak i povećanje zaposlenih. Evo, na primjer, Aleksandar Vučić je u prethodnom periodu, tu računam i period korone, otvorio preko 250 fabrika. Da biste vi otvorili preko 250 fabrika. Pa nije to samo da dođete da otvorite fabriku i to je to. Morate da nađete investicije. Morate da nađete investitore. Morate u krajnjem da nađete i ljude koji će sutra tu da rade. Koliko je tu novih radnih mesta. Jer je to sve povezano. Dakle, imamo i nova radna mesta. S druge strane, te nove fabrike, one će uplaćivati poreze i doprinose koji opet idu u budžet Republike Srbije i iz budžeta Republike Srbije dalje se uplaćaju i imamo još neke nove mogućnosti. Evo, ja ću vam pokazati, ako dozvolite, šta je najvažnije od svega toga. Mi ovdje imamo period od 2008. godine do 2012. godine. Pričamo o rastu u procentima. I od 2008. do 2012. godine rast je postojao i on je bio 4,91%. To je, pričamo, o kumulativnom rastu, dakle rast u tom periodu. Prosječan rast je bio 1,0. Ukoliko pogledamo period od 2017. godine do 2021. godine, rast kumulativni je 18,55% i tu ulazi i godina korone, godina pandemije. 2020. godina po mnogim parametrima nije referentna godina zbog toga što je mnogo manji bio rast svuda. Kažem, mnoge, čak i evropske države, države Evropske unije su zatvarale, povećana je godina kada je sve stalo. Tako je. I imamo prosječan rast, uključujući tu godinu, od 3,46%. To su ozbiljni rezultati i jasni pokazatelji da sve te mere u smislu financija koje mi i mere pomoći koje dajemo i mladima i penzionerima, moramo tu da pomenemo i zdravstveni sektor. Ljudi u zdravstvenom sektoru su dobili nekoliko puta povećanja plate, nekoliko puta su dobili jednokratnu pomoć. Evo sad u januaru dobili su 10.000. I onda kažu kao, pa zašto samo taj sektor se izdvaja? Pa kako zašto? Dve godine skoro su ti ljudi na prvom udaru. To su ljudi koji čuvaju živote svih nas. I kako posle toga neko može da kaže, a imate predstavnike bivšeg režima koji izađu i kažu, mi kada dođemo na vlast, prosječna plata lekara specijaliste će biti 1000 eura. Čekajte, ja da vas pitam, već sad je 1000 eura, sad je 1020. Možda biste smanjivali platu lekara specijaliste. Da ne bude da pričam na pamet, ja ću pokazati i ovo. Dakle, imamo period kada su oni, tačnije godinu kada su oni bili na vlasti, 2011. godinu, 609 evra. Pričamo o lekaru specijalisti, dakle ne lekar opšte prakse. Lekar specijalista ove godine 1020 evra,
Ako pričamo o COVID zoni, dakle o crvenim zonama, lekar specijalista prosečno ima 1548 evra plus neke bonuse, doprinose i tako dalje. Tako da je velika razlika između svega toga. I ako mi dozvolite, ja bih samo pokazao, pošto kažu svi, jeste pričate o lekarima, ne pričate o medicinskom osoblju, o medicinskim sestrama. Medicinske sestre najveće povećanje su imali. Ukoliko pogledamo 2011. godinu, 282 evra, preko 80% je bilo povećanje plate od 2011. do 2022. godine. Sada je u pitanju 522 evra. Ukoliko pričamo o crvenoj zoni, 674 evra. To je ogromno povećanje i to je naš način da pokažemo ljudima koji se bore za nas, koji su tu za nas, da mi cenimo to što su oni tu. Da ne bude samo jao, hvala vam, kao što je bilo u nekom prethodnom periodu, nego da im delima pokažemo da mi to poštujemo. Kad ste već pomenuli predstavnike prethodne vlasti, a tu 2011. godinu, koliko se sećam i u to vreme i trudnicama, valjda nije dala nikakvi posticaj i nikakav novac za pomoć. Ono što sada Srbija ima, čak im je oduzeto i to što su imali tada. Ne znam da li se sećate, kako, ali mislim da je bila... Ne? Bila je ta priča. Kako da ne, izvinite ako mogu samo da se nadovežem na to. Jako je dobro to što ste pomenuli. Čak je grad Beograd, kada je Đilas, pošto jel te, bajni gradonačelnik grada Beograda, kada je on bio gradonačelnik, postojale su određene stvari koje nisu baš tako zakonito rađene. Pa kada je Srpska napredna stranka došla na vlast u Beogradu, morali smo da vraćamo ljudima sredstva neka koje on uzimao, pričamo o vrtićima i tako dalje. A to je jasno jer je Beograd bio prezadužen. Upravo to. U tom trenutku je Beograd i Novi Sad. I dolazimo do sledeće situacije, a to je da smo mi izglasali u Skupštini zakon po kojem žene za prvo dete, dakle pričamo o ženama, jer smo ipak na majke rešili da ide ta odgovornost, jer su one, ja mogu slobodno da kažem, nekako ozbiljnije od nas što se tiče stub kuće, heroj, stub svega. Pa jest, upravo to. 300.000 dinara za prvo dete. Ostale stvari sve ostaju kako treba, odnosno kako je do sada bilo, s tim što smo povećali i još neka dodatna davanja za drugo dete, treće dete i tako dalje. Dakle, mislili smo na apsolutno sve segmente, jer ćemo na osnovu toga pokušati da se ta demografija Republike Srbije podigne na jedan viši nivo. A onda se vraćamo na priču, vi ste pomenuli Beograd, nisam planirao da pričam o tome, ali kad ste već pomenuli Beograd, eto bivši gradonačelnik Dragan Đilas, on kaže za sebe bio je sjajan gradonačelnik. Dakle, da ne pričam lično da li smatram da je bio ili nije, smatram da nije, a ukoliko on smatra da jeste, moje pitanje je zašto on na ovoj njegovoj listi koja se valjda zove Ujedinjena demokratska stranka, pošto su oni manje više svi sad predstavnici tog nekog bivšeg režima demokratske stranke, zašto on nije kandidat za gradonačelnika? Dakle, ako imate jednog čoveka koji vam je playmaker, koji vam je tu najbolji, pa zašto ne kandidujete onda najboljeg? Ne, poenta je da on bude tu, ali da bude iza i da on nekako vuče konce, a da ovi drugi koji tu dođu umesto njega, da oni, što se kaže, daju svoje glave, to je naravno figurativno rečeno, da me neko ne shvati pogrešno, dakle da oni budu krivi sutra za debakl na izborima i tako dalje. Mislite da na ljudi iz demokratske stranke, mislim ljudi koji su bili u demokratskoj stranci, sada su se raspačali po raznim strankama, nemaju više tu podršku u Beogradu kada je reč o ključnim opštinama, Savski Venac, Stari Grad, Vračar? To je uvek bilo nekako uporište demokratske stranke. Sad ću da vam kažem jednu stvar koja je meni tu jako interesantna i u vezi sa tim. Mi smo imali situaciju u vreme demokratske stranke kada je demokratska stranka bila u zenitu svoje jačine. I vi ste imali situaciju da se oni međusobno posvađaju jedni sa drugima. Ja sam čak u plenumu jednom prilikom i pričao o tome i pokazao u njihovoj knjizi, u njihovoj brošuri da su manje više svi oni bili tu. I oni dođu na ideju, kaže, ok, ajde sad da se rasparčamo, da vidimo da idemo po kolonama. Oni to tako zovu po kolonama. I onda ne mogu sad da se objedine u kolonama, pa se objedine delimično, pa da vide da li će ovaj s ovim, da li će ovaj s onim, a umeđu vremenu se i svađaju jedni s drugima. I onda vam izađe Marinika Tepić, izađe cijela ta njihova ekipa i kaže mi moramo da nastupimo kao tim. I onda vam oni kao tim, pošto nemaju nikakav, i vratit ću se na to što ste rekli za centralne gradske opštine, oni nemaju nikakav plan i program. Oni dođu do toga kad ih pitate šta nudite. I oni kažu Vučić ne valja. Dobro, mrzite Vučića, to je apsolutno svima jasno, ali šta vi konkretno nudite?
I onda imate situaciju da vam njihovi kandidati za glavne pozicije u ovoj državi kažu da nude da se spomenik Stefanu Nemanji prebaci u Marinkovu baru i Borču. To sam posebno htjela da vas pitam za te predstavnike druge Srbije, a nekako po pravilu su i predstavnici druge Srbije u ovom slučaju uvijek opozicije. Ali vidite, tu su meni dve stvari sporne. Prva stvar je zašto pomerate spomenik Stefanu Nemanji, da, znamo svi vrlo dobro, zašto smeta. Kome smeta? Kome zapravo? Dakle, da li vi poštujete istoriju države u kojoj živite i za koju ćete se kandidujete? I druga stvar, zašto u Borču i Marinkovu baru? Zašto? Jesu to građani drugog reda? Jel oni ne žive u tako luksuznim stanovima kao što vi živite i onda je problem da date njima? I onda kad su pokušali da se vade od svega toga, rekli su pa jeste, nek ide u centralnu Šumadiju. Čekajte, centralna Šumadija vam nije dobra. Nije krug gde se vi krećete, kuda se krećete. I onda imate jedan od njih izađe i kaže pa jeste, nama je važno da pričamo sa svakim čovekom i sa čovekom u Marinkovoj bari. Ja sam s Voždovca. Prema mojim saznanjima nisu se pojavili. Ali ajde na stranu to, onda izlazi njihov kandidat za predsjednika i kaže, ja, to je na ovoj njihovoj glavnoj konferenciji bilo, i kaže, ja još uvek nisam pričao ni sa kim. Dakle, imamo Mariniku Tepić koja kaže moramo kao tim, imamo ovu dvojicu koje ne mogu da se dogovore oko toga da li su bili na terenu ili nisu bili na terenu, a ja smatram da je mnogo pametno, možda ne treba tako da govorim i da dajem neke savete njima jer će to poboljšati njihov rad, ali je jako pametno da odu na teren i da vide sa ljudima. Da vide sa ljudima, ako može Vučić da ode na teren, čovek koji ima toliko problema, koji ima razne pritiske sa svih strana, koji se bori za sve nas, on stigne da ode na teren, da popriča sa ljudima i da li je dole problem u Novom Pazaru i da li je neki drugi problem, on lično ode i popriča sa ljudima. A ovi sede i onda odatle da vide šta i kako. Ja sam poneo neke stvari, evo da vidite. Interesantno je da je to dakle, prva stvar koju bi oni uradili kada bi došli na vlast, pomeranje spomenika. Mislim, toliko ova zemlja ima ove druge stvari o kojima treba razmišljati. Spomenik prosto nije tema uopšte više nakon postavljanja tu, bar što moje mišljenje. Ali prosto da oni to ističu kao jedan od glavnih zadataka koji će oni raditi po smeni vlasti. Tina, jeste da ste vi voditelj, ja moram da vam postavim jedno pitanje. Da li ste vi čuli da bilo ko na svetu vodi kampanju tako što kaže da će da izmešta spomenike, da tera strane investitore? Marinika Tepić izađe. Dozvolit ćete mi samo da nađem taj podatak. Pokazat ću, nije to toliko sporno. Ovo su polupane prostorije Srpske napredne stranke, ali to je samo deo njihovog načina funkcionisanja. A to je gde? Ovo je Novi Sad, jedno je, čini mi se da je Požarevac. Ali apsolutno nebitno gde je. Naprimjer, kolega Bakarec je tačno naveo koliko su puta razbijene prostorije Srpske napredne stranke u prethodnom periodu. Evo, naprimjer, kad pričamo o Novom Sadu, imamo situaciju sina bivšeg gradonačelnika Novog Sada, Bore Solunca. Ja nisam znao zašto čoveka zovu Bora Solunac, ja sam mislio možda čovjek rođen u Solunu ili tako nešto. Ne, on je glasao iz Soluna, a bio je u Solunu na odmoru, a glasao je u Skupštini za neki zakon, čini mi se da je bio zakon o radu. Dakle, glasa za zakon o radu, a ne radi, razumete? Ali ajde, to su njihovi... Kao što su nevladine organizacije 2011. finansirala vlada. Tako je, tako je. Ali vidite, to su njihovi modeli rada. Nemaju program, nemaju ništa i onda izađu i naprave neki haos. I onda vam izađu i kažu... To je bio izliv kreativnog naboja. Izliv kreativnog naboja je da dođete i da nešto porazbijate. Pa retrogradni Merkur zvuči ozbiljno u odnosu na tu reči. Vrlo ozbiljno. I moram samo da vam kažem za Kinu, zato što je sporazum sa Kinom od izuzetnog značaja za Republiku Srbiju. Pratili smo svi šta je predsjednik radio ovih dana i mi smo uspjeli to da potpišemo i to nije važno samo za Srbiju, nego će direktno i indirektno je važno jer će onda i drugi strani investitori doći i imaće lakši izvoz iz Srbije u Kinu. On je danas u stvari najavio da razgovara sa 92 investitora i da se očekuje 35.000 radnih mesta. To se nadovezuje na onu priču o pomoći mladima. Mladima je ipak najvažnije da imaju nekako posao stalan, tako da će ovdje biti prostora i za to.
4 milijarde evra, dakle direktnih stranih investicija je Srbija zaradila do sada. Jeste, Tina, i to su, ono, to su ozbiljni, to su ozbiljni rezultati. I ja mislim da će se baciti na domaće investitore, isto jako bitno. I domaći i strani. Dakle, svi oni koji žele da, da u Srbiji nešto pametno rade i da dođu, mi želimo da, da im pomognemo kao država. Ne sada im pomognemo kao što su pomagali ovi prethodni, nego da pomognemo institucionalno. Da vidimo šta i kako. Predsjednik je pomenuo skoro jedan primjer, ja neću navoditi ime firme, naravno, da je čovjek koji je mogao da izigra, mlad iz IT sektora, mogao da izigra državu i da ne uplati 19 miliona evra poreza. Državi je uplatio to. Državi je uplatio to. Jer on zna da taj novac koji je uplatio, da to ide dalje u puteve, u bolnice. Evo, mi smo otvorili četiri COVID bolnice. Strateški smo razmišljali o tome da će nam to biti, da će nam to biti važno. I to nam je važno i posle pandemije koronavirusa, zbog toga što nam te bolnice ostaju. I druga stvar, jako važna stvar, nama ne trebaju bolnice ukoliko mi nemamo ko će da nam u njima radi. Zato nam je važno i ovo što smo pričali o podizanju plata. Pa to je način zadržavanja ljudi upravo. Upravo to. Da ne mora, znači do sada su odlazili, ne znam, Nemačka, Amerika, odlazili su medicinsko osoblje, imali smo odliv. Sve manje odlaze. Ne samo njih, nego i mladih ljudi obrazovanih. I to je ono što je negde, mislim, jeste rana ove države, ali mislim da situacija nije tako posljednje. Ne, sada mislim, imamo... Računamo ovu situaciju sa koronom posljednje dve godine gde je sve stalo. Ali mislim da nije tako. Mi sada prvi put, i mislim da ovo ispod radara dosta odlazi, nažalost, mi sada prvi put imamo situaciju da se nama mladi obrazovani ljudi vraćaju. A zašto se vraćaju, sad ću da vam to i pokažem. Zato što su oni ranije imali situaciju da u Srbiji rade za, dakle 2014. godinu uzimam kao referentno, zato što je to godina kad je Aleksandar Vučić postao premijer. 330 evra vam je bila prosečna plata u Srbiji. Tada su stupile na snagu i ekonomske mere. Tako je, tako je. Ekonomska kriza, dakle pod uticajem ekonomske krize, tako mi smo imali ovdje i reforme, ali tako i ekonomske mere. Jeste, finansijska konsolidacija i sve to je naš narod razumeo. I vidite, mi smo najteže mere pravili u godinama kada su nam bili izborne godine. I narod je čak i tad verovao. Jer danas imate situaciju da Aleksandar Vučić kad nešto kaže da će biti 10 autoputeva i brzih saobraćajnica, to zaista i bude. Da, bilo je smanjenje plata koje je vraćeno od 2019. ili 2020. je krenulo to. Jeste, krenulo je povećanje i da, mi sada 2022. godine nismo još uvijek dobili ovaj izveštaj za januar, ali je neka projekcija da će da bude 610 ili 615 evra. Mi smo ovdje uzeli 610 kao neku referentnu vrednost. Dakle, u 2022. U 2022. u januaru. Ovo je, evo, pričat ćemo... Sada se pitaju da li je to realno. Uopšte, to što pa vidite, priča. S obzirom na to da je krajem prošle godine situacija bila znatno drugačija, ali ne treba uzimati decembar. Znate, decembar nikad nije referentan zato što vi imate situaciju različiti dodaci, bonusi i tako dalje. I onda, pa januar ima 40 dana. Pa to obično tako kažu, bude najduži mjesec. Ali decembar bude u tom nekom smislu nije dobar za poređenje zato što bude plata dosta veća od one kolika je realna i onda je najbolje uzeti januar. A naša projekcija za januar... Pa mi uzimamo januar, evo ja sam na primjer ovdje... Januarska plata u februaru, sad zavisi to, kako... To da. I ovdje smo naveli da je tu 610, znači vidjeli smo 330 i 610, jasna je priča. I nama je stalo da mi u nekom narednom periodu radimo i na ostvarenju onog plana Srbija 2025. Po tom planu mi želimo da Srbija 25. godine ima 900 evra. Predsjednik, prosječnu platu, pričamo prosječnu platu. To negdje jesu tako osnove programa Srpske napredne stranke, ukoliko dobije na izborima, dakle radit će se na tome da plata zaista bude tolika. Jeste, ali vidite, da je realna priča. Ja moram samo nešto još da kažem. Mi kao Srpska napredna stranka, mi smo jedina politička stranka u Srbiji koja ima jasna načela političkog delovanja. Evo, ja sad neću listati ovo, ali ovo su jasna načela političkog delovanja Srpske napredne stranke gdje smo mi rekli šta je to što mi želimo i na šta želimo da se baziramo, da se fokusiramo.
pored toga, ovo je dostupno i na internetu, apsolutno svako može to da vidi. I pored toga, kada ja pričam o rezultatima, ne samo ja, nego i moje kolege i apsolutno svi mi pratimo rezultate koje Srpska napredna stranka ima. Da vidimo šta smo mi to sve uradili zajedno sa građanima. Zašto kažem sa građanima? Zato što su nam građani izuzetno važni za sve ove projekte, izuzetno važni za sve ovo. I ono što je jako važno jeste da mi imamo dosta toga što je urađeno u prethodnom periodu. Ali ne treba tu stati. Evo ja kažem, 10 autoputeva i brzih saobraćajnica. Danas se gradi, predsjednik Vučić je to najavio u decembru, danas se gradi 1200 km autoputeva i brzih saobraćajnica. To je činjenica. Razumete? I onda imate situaciju da sve to što mi radimo i sve to što ćemo mi, sa čime mi izlazimo pred građane u nekom narednom periodu, mi imamo i rezultate, imamo i planove, imamo i ljude koji to mogu da iznesu. I onda imate ljude koji dođu i kojima je važno samo da Vučića razbiju u prostorijama Srpske napredne stranke ili da kažu da će oterati kineske investitore iz Srbije. Marinika Tepić kaže oteraće kineske investitore iz Srbije. Čekajte, kako će oteraćete kineske investitore? Sve investitore mi da oteramo, sve da zatvorimo i onda šta? Niko ništa da ne radi. Pa nije to poenta priče. Ne može Srbija tako da raste, ne može Srbija tako da napreduje. Mi ako, da bi narod Republike Srbije to bolje razumeo, mi ako oteramo kineske investitore, mi ostajemo bez 5 + 10 hiljada radnih mesta, Smederevo, ceo taj okrug, ostaje bez radnih mesta, Linglong investicija njihova od 800 miliona, isto apsolutno ne vredi, džabe im sve, pretpostavljam onda da se ovaj sporazum raskida. Razumete? Dakle, to su ljudi koji jednostavno, po mom mišljenju, ne razmišljaju. Jer ja ne mogu da verujem prosto da je neko u stanju, odnosno ne, izvinite, možda jeste. Možda neko zaista ne želi da Srbija napreduje. Možda nekome smeta što Srbija danas napreduje. Možda neko ostaje mentalno zaglavljen u periodu kad je bio na vlasti. Kad je znao, jeste, to je moja, po znacima navoda, prćija, ja ću to da pravim kako god ja hoću, bitno mi je da to odlučuju tajkuni i tako dalje. Pa nije. Srbija danas vodi jednu slobodarsku politiku, slobodnu politiku i politiku u kojoj se pita narod Republike Srbije. Upravo će se narod Republike Srbije pitati na izborima koji će biti u aprilu. Ne nikakvi tajkuni, ne nikakve strane ambasade, narod Republike Srbije, jer je nama narod Republike Srbije važan. Pomenuli smo saobraćajnice, dakle tu saobraćajnu infrastrukturu, to jeste preduslov da bi došli investitori, jedan od osnovnih. I Fruškogorski koridor, imamo onda autoput Novi Beograd-Surčin. Mislim, ja sam pomenula ono što je ovako najsvežije, o čemu je pričao predsednik. Jeste nešto što se očekuje tako za početak, nadam se, od 2022. godini. I stigle su i pohvale od predsednika Svetskog ekonomskog foruma na račun Srbije da dosta ulaže u IT. Čak više nego u poljoprivredu, što ne znači da poljoprivreda nije važna, ali prosto u takvoj trenutnoj situaciji zemlje, pretpostavljam da će se obratiti pažnja i na taj deo. Ipak je ovo jedna bogata i lepa zemlja i zašto ne? Mi se trudimo da strateški pristupimo. Bogata lepotama prirode. jeste tako. Ali ne treba... Ne su ti ljudi pogrešni. Ali vidite, tu ne treba zanemariti i IT. Jer ja kažem, dosta sam pričao o tome, sve se menja. Danas je jedina, pričamo o nekom globalno i makroekonomskom okruženju, jedina izvesnost danas vam je neizvesnost na nekom tom globalnom delu. Kad kažem neizvesnost, mislim uvek se desi nešto novo. Imate nove inovacije. Mi moramo da budemo spremni na to da će neke nove inovacije da se pojave. I kako možemo da dođemo, da budemo tu negde sa najvećim svetskim silama? Evo, jako mislim da je mali broj ljudi pričao o tome da će se uskoro otvoriti jedan centar u Srbiji koji će biti centar za industriju 4.0. Ana Brnović je bila glavna i odgovorna za taj projekat. I tu smo isto dobili pohvale. Data centar koji smo otvorili skoro. I vidite, mi kada otvaramo te neke važne stvari, za razliku od perioda bivšeg režima, mi decentralizujemo. Nije sve Beograd,
nije sve Novi Sad, nego gledamo, tako je, ravnomeran razvoj. I ako ste pratili predsjednika, Vučića, zašto on toliko potencira infrastrukturu? Jer vi kada pogledate mapu Republike Srbije sa autoputevima koji su uređeni, autoputevima koji se rade i autoputevima, pričam, autoputevi naravno i ostali putevi brze saobraćajnice, vi vidite jednu Srbiju koja je kao prožeta kapilarima, koja dolazi do svakog dela Republike Srbije. I posebno na jug Srbije, čini mi se da je tu sada ovako, predsjednik dosta obratio pažnju s obzirom na to u kakvoj su oni situaciji bili, recimo ja se sećam tamo neke 2009. 10. pa i 11. Zaista su potpuno zaboravljeni. Pa vi se sjećate ranije, bilo to, toga se nisam sjetio, nisam čuo dugo. Meni će biti interesantno da mi vi kažete, ste vi čuli što južnije, to tužnije. Ja nisam za taj izraz čuo iskreno baš dugo. Smatram da smo mnogo uradili u svim delovima Republike Srbije. Da, jeste, ali jeste tako. Jeste tako. Jer onda imate situaciju da ćemo mi, na primjer, s obzirom na to da ja dolazim sa Voždovca, meni znači ta infrastruktura i na tom nekom lokalnom nivou, ali s druge strane znači mi povezivanje sa Novim Sadom. Zašto ovaj brzi voz? Zašto ga ne bismo pomenuli? Vi ćete za malo više od 30 minuta moći da dođete iz Beograda do Novog Sada. To je neverovatna stvar. Znate, neki su se smejali i smeju se kada vi pomenete tako neke stvari. A s druge strane, onda se one dese i šta onda? Šta onda? Onda se one dese i onda ovi ne kažu ni izvinite. Ne moraju da kažu izvinite, nije nikakav problem, ali makar neka kandiduju nešto. Neka imaju neki politički program, osim toga Vučić ne valja. Jer mi smo sad dokazali ovde na više primera, ne zašto Vučić valja, personalno ja imam svoje pozitivno mišljenje, ali ne pričam o tome. Pričam o politici koju predsjednik Vučić predvodi. Mi smo dokazali da je to politika koja ima poentu, koja vodi ovu Srbiju napred i koja pomaže svima nama da sutra napredujemo. Evo za kraj moram samo vas pitam kako komentarišete izjavu Borisa Tadića da je on ipak pohvalio predsjednika Vučića da je dosta toga uradio za 10 godina, ali na temeljima onoga što su ostavili dakle, ljudi iz njegove stranke, ljudi iz njegovog okruženja. Dakle, pa s obzirom na to da je njegova stranka bivša i vladala u prethodnom periodu, mi smo morali nešto da zateknemo. E sada, na temeljima, jesu bili temelji, nismo krenuli od krova, nismo imali nadogradnju, ali nije nikakav problem. Meni bi samo bilo interesantno da čujem da li je to onaj drugi film. Pošto ako se sjećate kad je izgubio predsjedničke izbore, on je rekao vidimo se u nekom drugom filmu. E sad je prošlo 10 godina, pošto drugi film za 10 godina nije našao, sad razmatra sad ponovo da se kandiduje. I sad imate situaciju da toliko ima predstavnika bivšeg režima koji hoće da se kandiduju. To je toliko interesantno meni da vidim. Svaki dan izađe neko novi sa nečim novim. I da, jako je važno za građane Republike Srbije pomenuti sledeće. Vi imate situaciju, opet kad pričamo o opoziciji, jedni vam kandiduju, predlažu kandidate na osnovu istraživanja. A onda drugi deo opozicije kaže mi ne želimo da se bavimo istraživanjima, želimo da Srbija bude bolja. I uopšte vam ne kažu kakav je politički program, ne kažu ništa, samo vidite da su oni međusobno u koliziji i da apsolutno ne mogu da se dogovore šta će i kako će. Ono što je jako važno za sam kraj da pomenemo jeste to da Srpska napredna stranka na izbore izlazi sa rezultatima. Sa ozbiljnim rezultatima mi ćemo govoriti najviše o tome šta smo uradili, šta trenutno radimo, ali i onome što je jako važno, to je koji su to planovi za neku budućnost. Veliki broj ljudi koji su ostvareni ljudi pre svega u svojim oblastima, eksperti u svojim oblastima, vrhunski sportisti su dali podršku Srpskoj naprednoj stranci i pre svega naravno Aleksandru Vučiću i to govori upravo o toj jačini i o tome da narod koji je ostvaren, dakle ništa im ne treba od politike, veruju u plan i program Srpske napredne stranke. I ja molim građane Republike Srbije samo jedno, a to je da kada izađu na izbore, odnosno pre nego što izađu na izbore, da samo sagledaju sve ono što je bilo u prethodnom periodu, kako je funkcionisala Srbija u prethodnom periodu, kako funkcioniše danas, ko vam nudi politiku
koja se odnosi na nasilje, na unošenje nemira, na teranje investitora, na sklanjanje spomenika, na vređanje naroda. Pričamo o Marinkovoj bari, pa šta su oni ljudi iskrivili što žive u Marinkovoj bari? Šta moji ljudi iz Jajinaca, komšije iz Jajinaca treba da se osjećaju loše kada predstavnici bivšeg režima pričaju o njima zato što žive u Jajincima? Ovi da ti žive u Marinikinoj bari. Pa, to nisam čuo, ali jako, jako interesantno. Pa možda im bude slogan, eto, da im predložimo da bude slogan. Može, samo molim autorska prava. Tražit ćemo. Socijalistička partija Srbije ne ide, je li tako, sa Srpskom naprednom strankom? O tome se i danas pričalo. Zvanično ćemo videti kada budu bili ovaj zvanični. Pa ideja je da, ne ideja, nego dogovor je da Srpska napredna stranka kandiduje svoju listu, da SPS kandiduje svoju listu i da onda jednostavno tako izađu. Međutim, dok mi, s obzirom na to da ćemo imati sjednicu glavnog odbora, pa ćemo na sjednici glavnog odbora da donesemo i najvažnije odluke, tako da ne bih govorio o tim stvarima dok se ne raspišu zvanično izbori, tako da ćemo tada znati... Svakako ćemo svi videti kada krene zvanična kampanja. Ja bih volao da dobijem poziv i da se družimo još jednom. Svakako, hvala puno što ste bili moj gost. Hvala vam. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večera sa mnom. Vidimo se sledeće nedelje. Prijatno večer.